11 operacionih sala, na postojeće 4 angiosale dobit ćemo još jednu angiosalu i jednu hibridnu salu, dobit ćemo intenzivnu negu sa 25 postelja, koronarnu jedinicu sa 18 postelja i 78 za pre- i postoperativne pacijente. Jednom rečju, kada se objedine i funkcionalno i organizacijalno zaokruže, to će biti institut za ponos državi Srbije. Juče smo dobili i otkucano rešenje Ministarstva za nauku da smo akreditovani kao naučna ustanova. Akreditovali smo se kao zdravstvena ustanova. Gospodine predsedniče, mogu da kažem paralelno sa radovima da smo proteklu 2019. godinu završili sa 2548 velikih operacija na srcu, što čime smo praktično pretekli najveće centre u Nemačkoj, Francuskoj i Velikoj Britaniji. Urađeno je 1800 velikih vaskularnih operacija, 7000 invazivnih dijagnostika i kroz ovu staru zgradu redukovanog prostora prošlo je blizu 100.000 pacijenata. Sada u novoj zgradi sa velelepnom ambulantnom polikliničkom halom i pratećim sadržajima institut će zaista biti na upotrebu. Ste moći da uradite na vreme? Mi smo ispred roka i uradit ćemo sigurno na vreme. One su bili korektni i oko drugih stvari. Dakle, kada je trebalo, finansirali su i sami. I dalje. I dalje, gospodine predsjedniče. Jednu direktnu domaću firmu koja nije. Tako treba da gradimo i da podržavamo. To treba da rade sve. Sve što mogu da rade ljudi sa takvim referencama. I koji stižu na vreme sve da urade. Čestitam na tom. Hvala. Hvala. Čestitam. Dobar dan ljudi svima, dobar dan. Drago mi je da vas vidim i srećan rad vam želim svima. Znaš, potpuno sam se izgubio u prostoru od kada je ovo napravljeno. Sve mi je drugačije, sve je... Ovo nam je ono gore, onaj Dragiša Mišović. Mi smo stvari dole, negde na 100 metara odavde. Ono je Dragiša Mišović, ono je upravna zgrada, ovo je ovo novo. Isto smo imali ovakav... Ovo se će sve smo namo prolazili. Prošli smo kroz stari objekat i tu je bila velika iskopana rupa koja je sad potpuno završena. Svi spratili sve, vidim što ono preinstalacijalni radovi na veliku. Kada će biti gotovo sve? Za godinu? Do kraja juna sledeće godine. Do kraja juna. Za manje od godina dana. A je li oprema spremna da uđe odmah? Oprema postoji usaglašen spisak i trebalo bi se krenu u nabavku na jesen da bi stigla oprema. Koliko će oprema da nas košta? 15 miliona evra. 15 miliona evra samo oprema? Tako je. Drugi su standardi u pitanju i za bolesničke sobe, veći objekat, manje krevete, zato što se više nikad neće dogoditi po 5-6 pacijenata leže u istoj sobi. Ovde pravimo za 2-3 pacijenta. Ovde se pravi za mali broj pacijenata. Trokrevetne ili trokrevetne sobe. Mnogo veći komfort. Ali mi pasila... ovde nismo imali uopšte ambulantno polikliničkog bloka. Imali smo hodnike u jednom prosečnom trosobnom stanu. Imali smo samo nekoliko ambulanti. Sada ćemo dobiti 24 ambulante prijema, intenzivne nege, ambulantno poliklinički deo. Ja dobro razumijem, Milovane, to će biti najveća kardiovaskularna bolnica. To će biti po ovom delu ubedljivo, da. Po svim sadržajima i svem onom što smo videli u Evropi i svetu. I centralni sistem za praćenje svakog pacijenta, što će biti revolucija u regionu. Ne razumem. Za svakog pacijenta će se centralno pratiti kiseonik, vodonik, sve, svi parametri. A to sam ja video u Parizu, ono Petit Petrier. To u regionu nema, drugde ima. Ovo će biti... Pa dobro, treba da stignemo ljudi u svetu. I to će biti... Isto je prostorne pokoje operacije velike. Prošle godine je to zvanično sertifikovano od Udruženja evropskih kardiohirurga. Ovde će biti... Dobar dan, ljudi, srećan rad. Ali predsednik ovde u ovom delu bi mogli da dobijemo garažni prostor za sva tri objekta rehabilitaciju nas. A s obzirom da bi mogli da lečimo i najteže poremeće srčanog zvuka na te zaraze, kada bi mogli da dobijemo i heliodrom, onda bi ovaj institut bio prestižan regionalni centar gde bi ovaj pacijenti išli. Moguće je to. Heliodrom nije skup, samo je pitanje dozvole zbog okolnih zgrada. Može sa ove strane. Može sa ove strane. Gledali mogućnost za heliodrom, da se zaključujemo dozvola.
sletanja, nije problem heliodrom, to je jeftino. Na garaži, na postojećoj... Može. Pa ništa, ako možete to... Onda bi mogli da rečemo takozvane ventrikularne tahikardije i svi pacijenti mogli da dođu ovdje. Da radimo, ne možete to graditi. Dobro, dobro. Dobro, ovo je važno za podizanje naših ukupnih kapaciteta. Svako jutro. Za dve godine će ovo biti za godinu. Za godinu dana, ali od početka radova za dve godine. Ukupno dve godine, ali za manje od godinu dana će biti gotovo. I ispred roka idemo. Firma koja radi, zaista odlično radi, i beogradska je firma i svaka im čast. Čak i kada ima problema oko finansiranja, oni finansiraju, retko uspešni, retko dobri, i to su im izvanredne referencije za budući posao. Dobar dan ljudi, srećan rad vam. Jeste vredni? Nema bolesnih. Čuvajte se, samo se čuvajte. I vredno radite. Kaže gazda da ide ispred roka. Uvek, a? Stiže li plata na vreme? Dobro. Znam ja da može bolje, ali dobro je da ne kukate. Srećan rad vam, želim i mnogo uspeha. Hvala. I pozdrav za vas i vaše porodice. Hvala. Evo, prošao sam samo pravo da vidite odličan ambulantan poliklinički hol. To je ono što institut uopšte nije imao, što su naši pacijenti trpali jedan pored drugog. A šta znači to ambulantno poliklinički hol? Pa nismo imali mesta gde su nam pacijenti čekali za intervencije. Mi sada predglede obavljali smo po šatorima, sada u kontejnerima. Pogledajte, sad je ovo jedna ambulanta gde pacijenti će moći da sednu. Ovde će biti pult. Ovde će biti... Dobar dan ljudi svima, srećan rad. Dobar dan. Da, monumentalno, fenomenalno. Ništa nismo imali. Evo ovde da vidite, to je ono što je iz projekta rađeno, kako je predviđeno da se vredno gradi. Imaće saobraćajnice. Moći će po prvi put do ove ustanove da se okolo prođe. Nekad je teže bilo od kapije instituta doći do nas, pogotovo u tom zlatnom satu kod incidenata za kardiovaskularne bolesti, nego nekad pre dođu iz Jagodine do autoputa nego što se dođe kod nas. Jer se nalaze tri ustanove. Institut za fizikalnu rehabilitaciju, zatim klinika Zotović, onda Zavod za cerebralnu paralizu i mi. Dolaze vozila za posebne potrebe, zatim hrana, ostale potrebštine i sami pacijenti. Sa ovom garažom koju planiramo da imamo i sa ovim saobraćajnicima okolo, zaista ćemo dobiti jednu funkcionalnu instituciju i kažemo koliko dobijemo heliodrom, do instituta će se moći doći kopnom i vazduhom, a što je veoma važno kod poremećaja koje ćemo da lečimo i koje sada radimo na evropskom i svetskom nivou. Ove dve zgrade Marko. Će biti povezane, tako da... Ima bilo kakvih problema? Za sad ne. Nema. Kasnimo malo s plaćanjem, to je jedino što. Mi kasnimo s plaćanjem. Tako. Koliko kasnimo? Dosta. Šta je problem? Biković. Da plate, bre, nemoj da ljudi to finansiraju sami. Jasno. Neka isplate sve situacije. Jasno. Marko, i za garažu, molim vas, ja stalno ponavljam. A šta je za garažu, Bojić? Nemamo prilaz uopšte, predsedniče, i nemaju zaposleni niti ove, niti Mišovića, niti ovih klinika. Na garažnom prostoru, tamo gde je nekad bila ova čevabđenica, može se na nekoliko nivoa napraviti i rešiti pitanje. Profesor priča, tamo gde se kroz GPP napravi, bili su neki kineći. Dobro. Nevezano za taj projekat, koliko nam treba da izradimo garažu, misliš? Ako budemo kako mi imamo na plaću, to je 7-8 miliona evra, sigurno. Što smo 4 miliona, 5 sata. Ali rešavamo sve institucije pored. Milovane ne viče. Svaki put imamo nove zahteve. I svaki put nove desetine miliona evra, to ko da sipa od nekud iz neba. Polako, da vidimo. Pitanje za helikopter nije pitanje izgradnje heliodroma, nego pitanje okolnih zgrada. Može li da sleti ili ne može da sleti. To nije pitanje
Ali garaža mora da se izradi. Ne mogu ni u Mišoviću da dolaze, ni ovde, niti bilo gde drugo. 3.500 zaposlenih je u te tri institucije. Koje tri? Mišović? Mišović, Institut za rehabilitaciju, Klinika Zotović i Zavod za dečju paralizu. I mi. Šta tu košta Vesiću 7-8 miliona? A šta je problem sa VMA i heliodromom na VMA? Nije daleko. Pa nije daleko. Kad se već radi, heliodrom je najmanje ovde, najmanje po ceni sa jednom dobrom, stabilnom pločom iznad gore, on nije problematičan uopšte. Nije problem u tome, pitanje za kontrolu leta, nije pitanje ploče, ploče ovako, pitanje da li može helikopter da se diže ispušta. Mi došli do nekih preliminarnih saznanja, to može. Nema zgrada, mogu da slete, a kod takvih poremećaja srčanog ritma, kao što su komorske tahikardije, svaki je minut, sekund, dragoceni, to je veoma važno ga tu doneti odmah s njim u salu. Tražite od kontrola leta, to odmah dobro. Neće, dobro. Dobro, ovo izgleda monumentalno, izgleda velelepno, samo da na vreme završimo. Kim danima moguće to reći, veoma sam srećan zbog toga što danas mogu da posetim ovde kardiovaskularni institut Dedinje 2, koji se gradi fantastičnom brzinom i do kraja juna sledeće godine bit će u potpunosti završen. To će biti ubedljivo najveća kardiovaskularna bolnica u regionu i koliko sam ja razumeo profesora Bojića, dakle tu će biti mnogo novih mesta za intenzivnu negu, dakle to će sve biti apartmane za 2 do 3 kreveta, dakle bez onih velikih neuslovnih soba, da ćemo imati preko 270 postelja. Potrebno je da izradimo još i garažu koju nismo planirali i heliodrom, ako to kontrola leta dozvoli, onda bi to svakako bilo ubedljivo najbolja kardiovaskularna bolnica u regionu. Tokom pandemije oko 460 infarktnih slučajeva je ovde zbrinuto, dakle ljudi, jer ljudi i mnogo više od COVID-a oboljevaju od, odnosno ne samo oboljevaju, već imaju i teže posledice od drugih bolesti, tako da institut Dedinje svoj posao obavio. A ja sam srećan, ovo ogroman novac ulažemo, samo oprema će da nas košta 15 miliona evra. Hoću da zahvalim ljudima i uvijek ću to da radim, koji dobro rade i na vreme i pre vremena, iako mi nešto kasnimo u finansiranju, što ćemo danas i sutra da ispravimo. Kompanija Concord Vest, ako se ne varam, je li tako? Odlično radi svoj posao i pre roka izvršavaju svoje obaveze, završavaju radove. Ovo je jedan fantastičan doprinos napretku srpskog zdravstva. Ponosan sam što smo u prethodnih 6 godina obnovili 76 domova zdravlja i ambulanti, što danas radimo desetine opštih bolnica u Srbiji, što radimo više kliničkih centara u Srbiji. To je ogroman novac, dakle nema opšte bolnice bez 25 miliona evra da ne radimo. Dakle, samo da ljudi imaju vidu o koliko velikom novcu danas govorimo. Dakle, ovde će nas samo oprema koštati 15, a znam kako to ide, bit će i 20, dakle, miliona evra. Dakle, prosto pravimo i u savremenim uslovima se vidi koliko zdravstvo postaje važno i za stare, i za mlade, i za decu. I zato je važno da napravimo ovakvog kardiovaskularnog giganta, dakle, za srce, za krvne sudove, da možemo sve ljude da primamo iz regiona, da budemo stub regiona i to je nešto što je od suštinskog značaja za našu zemlju. Mi idemo, već raščišćavamo teren i čekamo konačno projekat CIP-a da krenemo u izgradnju 2 COVID bolnice, plus, kao što vidite, širimo odeljenja, renoviramo sve što stignemo i u Užicu, a ne samo ovo što spremamo u Kruševcu i u Batajnici za Beograd i Rasinski okrug. Suočavamo se sa velikim problemom broja zaraženih. Danas, verovatno, i veći broj zaraženih nego juče. Beograd i Novi Sad, direktno sa protesta što je stiglo, kao što smo i očekivali. Nema tu ni filozofije, ni bilo čega drugog.
i to nam pravi sve užasne probleme u bolnicama. Mi danas moramo da otvorimo i medicinu rada, moramo da idemo i na kožnu kliniku, ako se ne varam, je li tako, Zlatibore? Tako je, kliničkog centra, dakle. Tako da mi više ne znamo gde da smeštamo ljude. Trudimo se, borit ćemo se sad da zamolimo gospodina Mesara da nam u arenu prikopča mogućnosti za gasni razvodnik i za kiseonik, dakle, jer imamo veliki broj teških bolesnika. Ono što mi možemo da uradimo, to radimo, ali ne mogu da razumem ljude koji, posebno one koji se bave javnim poslom, a koji su toliko neodgovorni, da se više bave svojim ličnim interesima umesto da se bave zdravljem nacije, ali verujem da ćemo naredna 3-4 dana i sve to što smo imali kao mesta stvaranja žarišta prevazići i da ćemo pre kraja nedelje krenuti da smanjujemo brojeve zaraženih. Takođe, očekujem i do subote ćemo završiti to kašnjenje od po 2-3 dana u saznavanju rezultata testova. Ubedljivo najviše testiramo po 9 puta više nego prosečno veličini drugi u regionu, ali morat ćemo da još pojačamo testove, još da ubrzamo, da sve stignemo i da stižu posle toga testovi u roku od 24 sata svuda. Tako da mi ćemo svoj posao da obavimo, a ostalo je na ljudima, na njihovoj odgovornosti i ja se nadam da ćemo svi zajedno moći to da pobedimo. Imam jednu važnu vez za vas, sve, želao sam to da vam saopštim. Mi smo u razgovorima sa jednom zemljom koja je završila vakcinu i koja je već na ugroženoj populaciji i na posebno predviđenoj populaciji ne testira, već daje tu vakcinu. Završili su to sa testiranjem i mi se nadamo da pre kraja godine možemo da imamo vakcinu. To je spas, to bi bio spas za Srbiju, to bi bio spas u potpunosti za našu ekonomiju i za sve drugo. I druga stvar koju sam želeo ljudima da kažem, pošto čitam od istih ljudi, naravno, ta vrsta licemerija, to jednostavno ne možete da izbegnete, ta vrsta bezobzirnosti ljudske u kojoj jedan dan vam govore kako ljudi umiru od COVID-a, sutradan vam kažu umire nam ekonomija, pa nemojte da brinete zbog COVID-a, nego razmišljajte o platama i penzijama. Hoću ljudima da kažem, dakle, nigde u svetu nije laka situacija. Situacija u Srbiji nije laka, ali je situacija u Srbiji lakša nego bilo gde drugo u Evropi. I bit će bolja nego bilo gde drugo u Evropi. I ljudi slobodno neka troše svoj novac. I neće im kasniti plate. I neće im nedostajati plate u javnom sektoru. I neće im nedostajati plate, neće im nedostajati penzije i neće kasniti ni jedan dan. Samo hoću da vidite nešto. Daj mi Ivice, ako si mi spremio. Samo da vidite nešto. Imate ovo kako otkucava javni dug svuda u svetu. Pogledajte, sve zemlje koje su imale 80 i 90%, danas imaju 116, Italija ima preko 150% javnog duga. Pogledajte kako skače Francuska, Španija, Grčka. Grčka prešla 200% nivoa javnog duga, dakle. Hrvatska, pogledajte kako skače Crna Gora i svi drugi. Srbija, imate u real time-u, dakle, američki sajt, imate u real time-u kako raste javni dug u svim zemljama. U našoj zemlji je pod kontrolom 57% je stopa javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Dakle, ljudi, ne brinite. Vi znate, ja sam težak čovjek, pesimista po svojoj prirodi, kad vam kažem, neće biti lako, ali bit će bolje nego u svim drugim evropskim zemljama. I što se tiče posla, i što se tiče plata, i što se tiče penzije. Samo vas molim da pokušamo da pobedimo koronu odgovornošću i ozbiljnošću. To je suština. A za ovo drugo, ne brinite. I kad mislite da nemamo rezervi, mi ćemo rezerve da pronađemo. Ali da bacamo pare i da vadimo iz čupa kako kome padne na pamet, to ne dolazi u obzir. Poljoprivreda odlično ide, pristojne cene imaju, uvek može bolje, ali vrlo dobre cene koje se formiraju na tržištu i kod nas i nešto bolje nego u nekim drugim zemljama. A to što postoji trend opšte kuknjave oko svega, to me ne zanima. Hoću ljudima da kažem da znaju da će Srbija podneti krizu, ne lako,
ali lakše nego svi naših susedi, lakše nego većina drugih u Evropi. I po stopi rasta, i po stopi javnog duga, i po stopi zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti, i po tome da li ćemo smanjivati plate i penzije, ja vam kažem nećemo. A vidjet ćete da će najveći deo zemalja morati to da radi. Srbija to neće da radi. I to zahvaljujući teškim reformama kroz koje smo prošli i zahvaljujući stabilnom finansijskom sistemu koji smo napravili. Danas je važan dan, čekamo 45 milijardi prihoda. Ako bude 45 plus milijardi prihoda, mi smo na konju. 15 je danas, ako se ne varam, je li tako? Jeste, danas je. Mislio sam da li je danas ili sutra. U svakom slučaju želim da čestitam i investitoru, dakle, i izvođaču radova na odličnom poslu. Ovo će biti velika stvar za Srbiju, velika stvar za sve naše građane. Idemo pre rokova i pre kraja sledećeg juna, dakle, negde na Vidovdan, možemo da otvorimo najsavremeniju i najbolju milovane bolnicu za srce i krvne sudove. Tako je. Imate li vi nešto milovane da dodate, Zlatibore? Hoćeš neki detalj da im kažeš oko... Ajde slobodno, nemoj da... Pa vi znate da se ova znamenita institucija gradila u tri faze. Počeo kao Institut za vaskularnu hirurgiju 1978. godine, pa ova sadašnja zgrada 1997. ali je 23 godine čekano da se gradi Dedinje 2. I tek sada Vlada Republike Srbije, tada sa predsednikom vlade gospodinom Vučićem, danas predsednikom Republike, donela odluku da se Dedinje 2 gradi na zadovoljstvo svakog zaposlenog člana našeg kolektiva, ali i naših pacijenata. Mislim da je Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, njegovi zaposleni, zaslužio jednu ovakvu investiciju. Reći ću vam da su doktori Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje prvi još 1963. godine ugradili pacemaker u onoj velikoj Jugoslaviji. Ovde su cenjeni novinari, uvaženi ministre, uvaženi gospodine predsedniče, ovde su pre 25 godina urađene prve uspešne transplantacije jetre i srca. Mi smo upravo ovih dana trebali da obeležimo 25 godina od tog velikog jubileja zajedno sa našim pacijentima koji žive nove živote. Ovde je ugrađeno prvo totalno veštačko srce, ovde su urađene prve operacije na kucajućem srcu, ovde se godišnje uradi 13 do 15 novih medicinskih tehnologija koje oplemenjuju srpsku medicinu i čije je prepoznatljivom u svetu. Čuli ste da smo po broju velikih operacija na srcu pretekli najveće centre Nemačke, Francuske i Velike Britanije. Mi smo juče dobili zvanično potvrdu da smo i naučni institut, što je velika šansa za 150 zaposlenih lekara našeg instituta, za 500 medicinskih sestara, da svi učestvuju, neki kao naučnici, naučni saradnici, istraživači, ali kao dodatna logistika u velikim projektima, međunarodnim i domaćim, i bit će im podstrek da još plodonosnije rade, objavljuju. Hvala vam još jednom. Samo da kažem da za vreme trajanja pandemije, kao što je predsednik maločas rekao, zbrinuli smo 460 akutnih infarkta srca za grad Beograd i celu okolinu. Sve ono što je radilo 8 zdravstvenih ustanova na teritoriji Beograda, institut je to uspešno radio. Hoću da kažem da smo dežurni za sva urgentna stanja u kardiovaskularnoj hirurgiji. I primjer radi, reći ću vam jedan kuriozitet. Jedne noći u vreme pandemije zbrinuli smo 4 rupture ushodne aorte, koja su najhitnija stanja u hirurgiji, i 7 akutnih infarkta unutar 6 časova. Spasili smo 11 ljudskih života i otpratili kući, a zato treba besprekorna organizacija i kvalitetna radna snaga. S ponosom mogu da kažem da danas više od 25 lekara i medicinskih sestara pomaže COVID bolnicama. Spremni smo to da činimo i dalje i da nemamo zaraženih ni među zaposlenima, ni među pacijentima. Hvala vam. Izvolite, ako imate neko pitanje. Samo da ne treba predugo. Dobar dan, Željko Vučković iz Stanjuga. Zamolili ste malo pre za ozbiljnost i odgovornost kao najbolji recept u borbi. Jeste, Željko, sad evo, vidim. Evo, izvinjavam se. Izvinjavam se, ja.
Dakle, zamolili ste malo pre za ozbiljnost i odgovornost kao najbolji recept u borbi protiv COVID-a. Da li vam se čini da nisu baš sve strukture društva podnele punu odgovornost, da je nekako sve palo na zdravstvene radnike? Tu pre svega mislim na lokalne funkcionere, lokalne vlasti koje su možda mogle da utiču na nešto pre svega u komunikaciji sa verskim zajednicama, da se smanji broj ljudi na sahranama, okupljanjima, kao i na proslavama, rođendanima. To je prvo pitanje. Drugo pitanje, rekli ste povećanje broja zaraženih, ono nam je iz dana u dan. Da li imate prve podatke koliko su protesti uticali na to povećanje, posebno među mlađom populacijom? Sutra je, to je treće pitanje, sutra je Brisel. Da li imate neka očekivanja, očekujete li neke rezultate od razgovora i ako očekujete koje? I molim vas, za kraj jutro ste imali razgovore sa strankama pastora i iz Ukorlića oko formiranja vlade, pa kako je to proteklo? Dakle, od poslednjih pitanja imao sam korektne razgovore sa predstavnicima manjina, dakle Albanaca, partije Muamera Zukorlića i našom partnerskom političkom strankom Savezom vojvođanskih Mađara, dakle Ištvana Pastora. Različite su teme, ali govorili smo i o situaciji u celoj zemlji i u pojedinim regionima. Saslušao sam zahteve, želje, predloge i u narednih 10 do 15 dana ponovo ću se sastati sa tim ljudima i preneti svoj stav o tome kako vidim način formiranja vlade, funkcionisanja buduće vlade i kome mislim da poveri mandat za sastav nove vlade. Što se tiče Brisela, dve su ključne teme koje će sutra biti na dnevnom redu, to su nestale osobe i interno raseljena lica kao prva tema, druga tema ekonomija i bolja ekonomska saradnja, bolji protok robe, kapitala, ljudi i usluga. Dakle, mi smo se pripremili za tu temu, vidim da se pripremaju Albanci, pošto ja dobijam sve izvode iz albanske štampe, tako da gledamo šta je to što možemo da uradimo i borit ćemo se. To je ono što mogu ljudima da kažem. I ljudi to znaju. Borit ćemo se za interese i Srbije i srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i to je naš cilj, to je naša obaveza i to je naš posao. Ne znam čak ni koliko će da traje, da vam budem iskren, znam da počinje. Imamo mi ranije sastanak od Charlesa Michela, a zatim imamo posle podne početak dijaloga zvanični, pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Što se tiče povećanja broja zaraženih, nemamo ih sve vreme. Imali smo smanjenje 3 dana broja zaraženih, a sada ćemo imati povećanje. Upravo vam to dođe 5. i 6. dan posle protesta, tako dođe. I to ćemo imati verovatno naredna 3 dana uvećanje, dok ne prođe vreme kada su se ljudi okupljali. Potpuno besmisleno, ali sad to kome da objašnjavate. I kada smo tada govorili da će biti bolnice prepune i da će se baš videti u kom periodu dolazi, niko nije hteo da sluša, pošto su mnogi pomislili da mogu da na silu preuzimaju vlast i tako dalje, ali šta da radite, to je... To je nešto što ne možete uvek svakome na racionalan način da objasnite. Ja sam zabrinut zbog situacije u kojoj se nalaze naši lekari, po ovim vrućinama biti u skafanderu, primati svakoga dana ogroman broj ljudi. Mi više nemamo ljudi bolnicu, nemamo više. Sve nam je COVID. Sve smo mi obnovili, sve mi pravimo, sve mi gradimo. Sve što nisu po 50 godina ekser ukucali nigde. Sve što nikad ništa nisu napravili. Džabe vam je sve kad imate takav priliv ljudi sa težom kliničkom slikom koji idu svi u bolnice. Mi ne možemo ni da napunimo arenu sa ljudima lakšom kliničkom slikom kada svi dolaze sa težom kliničkom slikom. I to je problem. Prvo pitanje je bilo, Željko, izvinite. Oko lokalnih samouprava. Slušajte, najlakše je prebacivanje odgovornosti svih mogućih. Svi smo krivi zbog nepoštovanja mera, ali uvijek za to postoji lek. Treba nam 10 dana discipline. Ja zato nisam razumeo zašto smo bežali od teških mera. Nikada to neću razumeti. Nikada neću razumeti one koji pričaju gluposti o harpovima, 5G mrežama, zemlji kao ravnoj ploči, kao što nikada neću razumeti ljude koji misle da se rak ili bolesti aorte leče aspirinom i andolom, ali različiti su ljudi i različiti afiniteti. U svakom slučaju mi ćemo poštovati odluke struke, odluke kriznog štaba i to je ono
što je naša obaveza. Što se nas tiče, mi ćemo da nabavimo sve, stigli su novi testovi, imamo preko 250.000, sve ćemo to da dodatno pojačamo, da probamo da idemo i na 12.000 testova dnevno. Imamo respiratora, sada mi je još najveći problem kako da razvedemo gasove svuda. Jer to, kako vam kažem, niko ko će da očekuje da treba da razvodite gasove u areni. Ko će da očekuje da ćemo da imamo toliko slučajeva za intenzivnu neku. Ali dobro, sve ćemo to da uradimo, iako je to mnogo teško u današnjem slučaju. Verujem da će nam i gospodin Mesar pomoći i tih 120 priključaka da nam daju, mnogo bi nam značilo. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Stefan Cvetković, freelancer. Imao bi dva pitanja, predsjedniče. Prvo pitanje je vezano da je javnost u jednom trenutku dobila informaciju o zaraženima, a koji su u vezi sa ovom ustanovom. Gospodin Bojić je bio na udaru, a danas niko ne izveštava o tome da je svih 50 ljudi koji se dovode u vezu danas zdravo, da su mere koje su preduzete od strane instituta najsavremenije sa kontejnerima koji zaustavljaju. I zbog čega javnost reaguje tako jako negativno, a nema reakcije kada ima pozitivnih vesti? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, spomenuli ste lokalne samouprave. Jedan apsurd da predsjednik opštine izda saopštenje u kome osudi nasilje, što je apsolutno u redu. Ali nedugo pre toga taj isti predsjednik opštine ima meru zbog nasilja u porodici jer ga je prijavila supruga dvoje male dece. Znači, da li, ne možete svaku informaciju da znate, ali da li je to nešto što traži hitnu reakciju da se takve stvari ne bi ponavljale? Hvala. Za ovo drugo, ja ne znam o kojem se tačno čoveku radi, ali svakako da nisam neko ko će bilo kakve simpatije, bilo kada sam strašne osude da izrekne na račun onih koji pribegavaju nasilju. Inače, pogotovo nasilju u porodici, življavati se na žene i deci je, rekao bih, najgora ljudska osobina koju neko može da ima. Što se tiče prve stvari, odavno nije vest da je pas ujeo čoveka, već da je čovek ujeo psa. I u našoj zemlji nikome danas neće biti vest kakvom fantastičnom brzinom napreduje Dedinje 2. Šta god vi videli, kako god vi videli da se Srbija gradi i koliko toga se radi, vest će uvek biti nekakav politički trik ili nešto što neko misli da može da naškodi ili meni, ili vladi, ili nekom drugom i ništa više. Na to naviknete. Ono što je problem, to su strašne te lažne vesti, kao sa Makronom i tobož Tačijem, a Tačija nigde nije bilo, kao te razne priče i besmislice, jer u eri društvenih mreža, posebno u ovo vreme kada su ljudi usamljeni, oni se okreću svojim razgovorima na društvenim mrežama, svojim kontaktima, tu ima takvih ludosti i gluposti da je to nemoguće sprečiti poguban uticaj laži i besmislica, ali šta da radimo? Na kraju, radom, odgovornošću morate sve to da pobedite, tako ćemo svi truditi da uradimo. Izvolite. Jedan predsjedniče, rekli ste da smo se povezali sa zemljom koja je počela da pravi vakcinu protiv koronavirusa. Možete samo da precizirate o kojoj zemlji je reč. To je prvo pitanje i drugo je kako bi se situacija poboljšala. Obavezali ste građane da nose maske u zatvorenom prostoru. Čak ste rekli da oni koji ne budu poštovali to pravilo da će biti kažnjavanje. Zbog čega vi ne nosite masku u zatvorenom prostoru? Evo, juče smo imali priliku da vidimo dok ste imali konsultacije sa političkim strankama, da niste imali masku ni jutros, pa kakvim ponašanjem zapravo dajete primer, takvim ponašanjem kakav primer dajete građanima? Hvala. Hvala vam što brinete, ja znam da vi mene mnogo volite. Ne biste imali šta da radite, da ne radim toliko i da nemam angažman. Izvinjavam se što me ne vidite. Na početku sastanka ja sa maskom uđem, znate, na taj sastanak. Čak se i ne rukujem sa ljudima. A onda kada nam je udaljenost metar i po, pošto nam je toliki razmak, onda mogu da je skinem, dakle, ništa drugo. Ali potpuno ste u pravu i prihvatit ću, pokušat ću da prihvatim pre svega zbog primjera, ne zbog toga što stvarno na bilo koji način nekoga ugrožavam, jer ne ugrožavam, postoji metar i po razmaka između nas. Ali kao što ste videli, ovde sam došao sa maskom, držim masku i čim budem završio ovo obraćanje, ponovo ću da stavim masku. Ja razumem vašu potrebu da uvek i u svakom trenutku
se potrudite da mene za nešto okrivite. A nisam primetio da ste tako revnosno se borili za zdravlje ljudi kada su upadali u skupštinu, kada su tukli policajce, gađali ih i kada je bilo jasno da će nam to biti prava biološko-medicinska bomba. Ali dobro je da i to građani vide. Što se mene tiče, ja prihvatam vašu kritiku i bez obzira što ona nije suštinska, već formalna, ja sam neko ko bi trebalo da daje primer ljudima u Srbiji i zato ću se postarati da što je moguće više i tu vašu dobronamernu želju u potpunosti poštujem. Za mene je veoma važno da ljudi razumeju koliko je bitno da čuvamo i sebe, a i druge od sebe. Nekada niste sigurni i bez obzira na to što nemate simptome, da li možete nešto da prenesete ili ne. Tako da pokušat ću i ličnim primjerom da još jedan put pokažem koliko moramo da budemo svi ozbiljniji i odgovorniji u tome, jer je reč o veoma opakoj bolesti. Izvolite ako imate drugo pitanje. Nisam vas razumeo. Ne mogu da vam kažem, da sam želeo da vam kažem, rekao bih vam već. Ali ja sam suviše ozbiljan čovjek i mi uskoro potpisujemo i protokole o saradnji po tom pitanju. I gledat ćemo da to rešimo, jer time bismo rešili da rešimo što pre, time bismo spasili Srbiju. Time bismo spasili Srbiju na neverovatan način. I gledat ćemo da budemo među prvim zemljama, među prvih 30 zemalja u svetu koji će da dobiju tu vakcinu. To je sve što mogu da vam kažem u ovom trenutku. U nedeljama koje dolaze, verujem da ću imati više vesti. Hajde još dva pitanja pa da privodimo kraj. Predsednik Gordana Uzevac, televizija Pink, ako mi dozvolite, imam dva pitanja. Prvo pitanje, ne znam da li ste jutros videli naslovnu stranu Danasa u intervju epidemiolog Zoran Radovanović, koji se očigledno bavi više kritikama mera, na račun mera i kriznog štaba. Nekako nismo čuli da je predložio nešto dobro u ovih proteklih par meseci. Kaže Danas da ste vi zaboravili na skupove SNS u maju. E, mi smo se potrudili, da, odnosno pokušali da nađemo u arhivi vesti da li tih slika ima, tih slika nema. Pa samo moje pitanje je kako bilo šta verovati profesoru Radovanoviću ako na ovim očiglednim stvarima ne govori istinu. I drugo pitanje, ove demonstracije čini se donele su još jednu novost, da pojedini članovi SPS-a žele da ruše koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Je li vas to iznenadilo, to otkriće, i da li ste razgovarali sa Ivicom Dačićem o tome? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, tokom kampanje nije bilo ni jednog velikog skupa SNS-a. Ja nisam učestvovao ni na jednom skupu. Bio je jedan neformalni skup gde su se skupile pristalice i vlast i ovog tajkunskog saveza ispred Skupštine, ako se sećate. Dakle, gde niko nije govorio, gde nije bilo tako skupo, ali to je bilo neposredno po ukidanju epidemioloških mera, kada su oni svakodnevno izlazili, da vas podsjetim, prvo kršeći policijski čas, osvajajući predsjedništvo, zatim osvajajući Skupštinu, napadajući narodne poslanike ispred Skupštine. To je bilo posle kriminalnog napada Boška Obradovića na Marijana Rističevića, kada su ga tukli, kada su sprečavali Zlatibora Lončara i ostale da ulaze na posao, dakle da ulaze u zgradu Narodne skupštine. Onda su se u jedno popodne okupili jedni i drugi i nismo imali nikakvih ozbiljnijih posledica od toga. Mi u kampanji smo valjda jedina politička stranka koja nije držala velike skupove. To je nama naravno svakako odnelo deo ne političkih poena, ali odnelo deo takozvanih motivacionih poena i možda jedan deo ljudi ostavilo kod kuće. Ali mislim da smo se ponašali odgovorno i ozbiljno. Što se tog čovjeka tiče, da se niko ne naljuti, zaista me ne zanima šta govori. Čovjek koji je sve vreme kibicovao i dobacivao ljudima koji su radili, to ne pričamo o sebi. Pričamo o lekarima, pričamo o našim junacima, pričamo o našim epidemiolozima koji preuzimaju odgovornost. A on je sve vreme dobacivao, uvek je sve znao, kad mu je rečeno, nema problema, dođi. Dođi pa uradi nešto. E, ja ne bih to. E, takvih ja znam, znate li koliko ih znam? Svih što šutiraju loptu bolje od Savićevića i Džajića. I svih što sve bolje znaju od svakog trenera i od svakog
koji se bilo kojim poslom bavi. A kad biste im dali da bilo što od toga urade, onda vidite da nisu u stanju ništa da naprave. Ne zanimaju me takvi ljudi uopšte. Šta je bilo drugo pitanje? Ja se borim za borce i meni je stalo do boraca, meni je stalo do ljudi, meni je stalo do ljudi koji rade za svoju zemlju, a ne koji rade protiv nekoga. Što se tiče odnosa sa ljudima iz Socijalističke partije, uvek imate iste ljude. Kad god je teško u Srbiji, kad god misle da imaju neku šansu, uvek ćete čuti iste glasove istih ljudi od Tončeva do mnogih drugih, tako da nikakva to novost nije za mene, nisam se uznemirio. Kad god treba državi da se zabije nož u leđe, on će to da uradi i mnogi drugi će to da urade. Ali uvek, po pravilu, bilo to 2018, 2019, 2017, potpuno je sve jedno. Uvek će se pronaći neki drugi razlog. I svako će po principu Leibnicovog dovoljnog razloga da za sebe i za svoje postupke pronađe opravdanje. Tako da, takvih ljudi ima svuda, takvih ljudi ima i u stranci koju vodim, takvih ljudi ima na mnogo drugih mesta. Suština je u liderstvu, u rukovođenju i u tome da se ne dodvoravate ljudima. Ja se nasmejem kada vidim da neki ljudi kažu: ej, Vučiću, izazvao si gnev tim i tim. Da, pa? Je li moj posao da vodim zemlju tako što ću da vam se dodvoravam? Tako što ću da vam se izvinjavam? Tako što ću svaki dan da tetošim javno mnenje? Da govorim Srbima ono što vole da čuju i svim drugim građanima Srbije da govorim ono što vole da čuju, što nema veze sa realnošću i istinom? Pa ne pada mi na pamet. Pa bolje da 1000 puta izazovem gnev i bes ljudi, a da uradim nešto dobro za zemlju, nego da svi ljudi kažu: joj, što je fin i ovaj, a na kraju od rezultata nema ništa. Od novih bolnica, od novih kliničkih centara, od novih puteva, od novih pruga i od svega nema ništa. Pa moj stil života, sve što sam uspeo i zašto sam ovoliko puta pod svojim imenom pobeđivao, pa se ljute što Vučić pozajmljuje ime političkoj stranci i ovome i onome, i upravo u tome da govorim stvari koje se ljudima ne dopadaju. Da govorim stvari koje se ljudima ne sviđaju. Da znate, kada bolujete od raka, da kažem: teška je bolest, ne znamo da li ćeš preživeti, ali idemo na najtežu terapiju da pokušamo da izlečimo. A ne da kažem: ej, divna je situacija, nemaš problema, nije baš neka bolest, uzmi malo soka od aronije i izlečit ćeš se. E, nađite tog predsednika sa sokom od aronije što će da vam izleči rak. Ja takav nisam. I da se dodvoravam ljudima svaki dan: jao, pa sad uradite ovo, to bi ljudi voleli da čuju. Baš me briga šta bi ko voleo da čuje. Ne mogu vam objasniti kako me to ne interesuje. Rezultat se sabira na kraju. Svega što ste uradili i svega što ste napravili. Tako ne treba da vodite sa dodvoravanjem, ne treba da vodite ni kućni savet, a kamoli državu, koja se nalazi pred brojnim izazovima. Od Kosova i Metohije mislite li da mi je lepo da sad idem na sunčanje posle ovoga i da mi je lepo da idem u Brisel? Mislite se radujem susretu sa Hotijem, uživaću tamo, kao i on? Možete misliti. Pa ne radujem se, naravno, to mi je posao. Moram da se borim za zemlju. Mislite li da mi je lako da vam kažem kako raste broj zaraženih? Pa ne raste broj zaraženih od izbora i od Erbija, nego raste od protesta, nego se svi stidite da to kažete. Ko što se svi stide da kaže nema 100 ljudi tamo da se skupi, neko kaže primetno je manji broj ljudi. Šta je, bre, ljudi, čega svi više plašite? Šta je ovo, neki strah užvukao se pod kosti? Najviše kad se skupilo bilo 4100 ljudi. 4100 ljudi, ja to skupim za prošireni izvršni odbor. Ne razumemo čemu se radi. To kao sve neki strah, nemojte da se zameramo nekome. Ne sme niko ništa nikome nigde da kaže. Skupi se 100 ljudi, kaže, e, održani i 8. dan, stvarno. Ja 100 ljudi, kod mene dođe dnevno na sastanak. Ne razumemo čemu se radi. Sve nešto uvijeno, svi nešto se plaše nekoga, svi brinu kako će ko da reaguje, šta će ko da kaže. Šta me se tiče? Ceo život žive u strahu. Govorim istinu i borim se, radim najbolje što mogu, to je ono što možemo. Neka drugi ljudi budu bar malo odgovorni i to je to. Može, može, ne može, ne može, opet ćemo da pobedimo. Razgovarao sam više navrata sa Dačićem. Nemam ja problem sa tim da razgovaram sa nekim. Kako da vam kažem, ja sam na to naučio. Svaki put je tako. Najsmešnije mi je kada u nekim novinama
tajkunskog saveza ili pod njihovom kontrolom i u medijima govore o tome kako mi njih napadamo. Mi ni reč nismo rekli o njima. Ni reč. Mi koji smo dobili, sam SNS u ovom trenutku ima preko 150-160 mandata. Sam SNS, bez koalicijonih partnera. Mi ćutimo ko zaliveni, ništa ne govorimo. Oni dočekali da ruše Skupštinu. Što rušite Skupštinu? Što dolazite na proteste rušilačke? Na kojima ljudi gađaju policiju i bakljama i ogradama i kamenicama i svim drugim. Što radite to? Kakav je smisao? A onda jadni mi, mi smo ugroženi, ne znam šta je SNS. SNS ćuti, ništa ne radi. Reč nije izgovorio. Ali dobro, šta da radite? To je nešto sa čim morate se suočiti i pustite, kažete, dobro, evo, SNS je kriv. SNS je kriv što su koalicioni partneri došli da sruše Skupštinu. I što je nosio Joker masku na ulazu u Skupštinu, ali nije on to dolazio da bi upadao u Skupštinu, nego da, kako reče, da iskontroliše situaciju. A se nasmijete i šta drugo da radite. Ali nije to mnogo važno. Ja sam dobio sinoć rezultate najnovijeg istraživanja. Ljudi su kivni i besni. Kivni i besni zbog nasilja koje se dogodilo. Naš odnos prema kompletnom savezu je više nego 10:1. E, samo toliko da imate u vidu. Neću da govorim ko još pada zahvaljujući napadima na SNS i na državu. Neće ljudi da daju svoju državu. Srbi vole državu. Neće da puste da im srušite državu zato što hoćete se dočepate vlasti. Ni da im rušite Skupštinu, ni da im rušite državu. A da ne govorim, evo imate novinara sa Kosova i Metohije ovde, da vam kažu šta o tome misle Srbi na Kosovo i Metohiji, šta misle Srbi u Republici Srpskoj, šta misle Srbi u Crnoj Gori, šta misle Srbi svuda, kojima je potrebna jaka i snažna, a ne slaba Srbija. Eto, nemoj da, ljudi, da me pustite, pa ću sutra i preko sutra. Ajte. Svih Srba sa Kosova i Metohije. Znači, prosto mi je obaveza da imate bezrezervnu podršku u vašim naporima za borbu Južne Srpske pokrajine. I samo još jedno pitanje, predsjedniče, da li mislite da gospoda iz Prištine, da sa gospodom iz Prištine možete da uspostavite elementarno međusobno poverenje koje je neophodno za neki budući sporazum? Hvala. Hvala za ovo prvo. Za ovo drugo, ja nikada da bežim od toga neću. Ja želim dobre odnose između Srba i Albanaca. One su nam potrebni. To su dva najveća naroda Zapadnog Balkana. Potrebno je mnogo godina da prođe, da to poverenje podižemo. Zato sam s pažnjom slušao i juče Albance s juga centralne Srbije. Dakle, mnogo truda i energije ćemo u to morati da uložimo. I zaista ću dati sve od sebe. Ono što mene brine, što sam video i u Parizu i u Briselu na ovim videokonferencijama, to je pitanje mogućnosti same albanske delegacije da donosi odluke. Jer mislim da i današnje saslušanje Tačijevo da baca u senku sve to i da je to jedina tema, pošto vi pratite medije u Prištini, da je to jedina tema u Prištini de facto. Dijalog je formalno birokratska tema, a sve se svelo na OVK, na Tačija. Ljudi, ne znam da li vi znate, u Beogradu, u centralnoj Srbiji, oni su na vladi razmatrali predlog novog zakona o zaštiti vrednosti i vrline delovanja OVK. Šta će to da znači? Da svako, kao što je Todosijević svojevremeno iskazao svoje mišljenje zbog Račka, isto mislim, kao što znate, ponovio sam, pa su i protiv mene podizali krivične prijeve, dakle, to znači da će svakog Srbina koji bilo šta bude rekao o delovanju OVK, moći sutra da hapse, privode, pritvaraju i osuđuju. Ja sad pitam ljude u Briselu, a čekajte, mislite stvarno sa tim da je moguće da gradimo novo poverenje? Zato što se ja plašim da oni, zahvaljujući svojim unutrašnjim razlozima, podižu sve veće barijere i sve veće zidove nepoverenja između nas. To je moj strah, ali što se Beograda tiče, mi ćemo dati sve od sebe da poverenje i bolje odnose stvaramo. Hvala, srećan rad vam želim, živela Srbija!